Hrvatska, Italija. Ajde, ajde, jabo! Ja, Sučiću je Donnarumma. Šta obrani, pja. Sti majke, ti. Ja, bravo Livakoviću. Zadlakuju. Ja, prvo polovreme. Ode u smokve. 0-0. Ajde penal, ajde Modriću. Čepin ti Modriću. A čekaj, samo malo. Ajde. Idemo. To je to. Ajmo. Pa šta je ovo, od kad smo dali gol, Italijani samo pritišću, nismo prošli polovicu centra, jebate, šta je ovo? Samo Italijani pritišću, jebate, šta je ovo još? Odakle, 8 minuta nadoknade. Pa šta je ovo? Evo, prošlo je ovo sad još zadnja minuta, ostala je još 98. Zadnja tiče ovaj šta ovaj upadu mu dodaje i... A moj golmane.